Tali Vranjanac ovaj. Da. Sad se ti, pa ne pijem da ja rode, nikako. Pa kako si zabravio da ga jebe? Kući dođo iz Beograda, pa tako je. A, ja sam poterajao oko 130 metra na gore. Na kude na gore? Pa na kud tebe da ga jebem. Na kud mene. Jao. Eve sam za pet, ja sam u Manojlovce sad. U Manojlovce? A, Šta si me zajebavaš? ne te zebam, daj sad ozbiljno da ovoj. Na koju cenu i što kako? Gledaj, ja ovde da ti gi radim, nemam gde da ih istovarim, to je problem. Kako nema kude? Pa nemam, s koje bi ti to terao jebem? Pa vikaš golem dvor me da ga jebem, ne može 100 metra da stanem. U tebe golem dvor imam dve kuće u 4 para plazme, da se, Pa na ulicu be. Kod tebe na ulicu, Pa onda ništa, zbiraj pratuljci i dolazi za Vranje. Ne znam jebemo mater, to bi trebalo prvo da dođem za Vranje, da vidim to sve kako je, razumeš li? Pa da vidimo nekako da ga iskombinujemo, da doteram tamo mašine pa da radimo, da vidimo hoće li ovi da posede 3, 4, 5 dana, razumeš? Da pa, ke platim bi i spanje, jedenje i pijenje, sve. Ma dobro be, nije problem be to već, samo moram da vidim šta radim. Pa sečeš drva da ga jebem. Pa... A tek kude je to, okolina Vranje? Okolina Vranje, baš kad ulaziš u Vranje, tu odmah na početak. Na početak, a? Da. Kako se zvaše to be? Kako se zove? Bunuševac. Bunuševac, čuo sam za taj Bunuševac. A, golemo je toj. Bio sam ja tamo u onoj levo, tamo u onoj Pa groblje ima tam be. Ko ima? Groblje. Groblje, pa šta ću u groblje? Pa Ne znam koje da ti kažem, jedino da dođem do Vranje, da vidim šta i kako, ali prvo mora da razgovaram s ovim, da hoće da posede 2-3 dana. Čekaj, ja sad, pogledaj ovo, ja treba da idem sad za Leskovac, oko 1 sat. Aha. Pa, kude si ti reći u Leskovac? U Ančiki bre. A kude je to stvarno od Manojlovce, kad uđeš u Manojlovce, kude je to? A kude ti dolaziš iz Manojlovca? U Manojlovcu. Od Gradne ideš u Manojlovcu. Preko prugu. Preko prugu kad pređeš stari autoput, onaj nadvožnjak, znaš? Dobro. Tu, to je naselje odmah. I tu da... Čim pređeš nadvožnjak, to je moje naselje, Ančiki. Ke potera medvedice panke da vidiš kakve su. Slikaš drva i nije problem je, znaš koje, ajde će se vidimo pa će pričamo ako dolaziš u Leskovac. Pa dobro, će te vikam ja kad dolazim. Zovi me i će se nađemo i će se dogovaramo. Ima li kapana neka tu? Koje ima li? Kapana? Nema kapana u Ančiki. I da ga jebem, dobro, nema veze. Kad dojemo kod tebe prženicu pravijali si. Ne prži za nas sad kriške jajce. Kriške jajca, a prženicu pravijali si. Koje je to? Čvarci? Spržu. Spržu, imam spržu. Dobro. Važi druže, dođi će se, dogovaramo će, vidimo šta kako i to je. Pa važi. Znaš šta je problem? Problem, ne znam da li će ovi da pristanu da budu tamo 3-4 dana što rade. Aha. To je problem. A možeš i, a gle ovo, a mogu li ja da obezbedim radnici, a samo ti da dođeš kao majstor? Ma ne mogu da puštam na te mašine svakoga da radi, da li me razumeš? Aha, dobro. Jer ovi su mi, to treba se radi. Oni be ovija profesionalci bi u šumu berove naši kakvi profesionalci. Nije to problem, drugo je u šumu Vranje, drugo je da se ce na pansek i da cepi na cepač, drugo je to. Dobro. Čer se čujemo uvek, dođi, zovni me će sednemo negdje, nebitno kude, kod mene u kafanu. Važi, će te vikam ja kad sam u Leskovac. Ajde. Važi, aj prijatan doručak. Ajde, hvala ti. Ajde.